ostalo dragoceno i skupo, prasi iz Evropske unije, 95 dinara, 95 evra, pardon, košta, bilo bi dobro da 95 dinara za tovljače, 95 evra po prasetu, koje je lakše od 25 kila, malte ne, naplaćuju. Recite vi nama jednu važnu stvar. Da li vi imate opšte sada priplodni materijal za prodaju i kad bi to moglo da se isporuči? Hvala vam prvo, Uroš, na pozivu. Prvu slobodnu prasad mi imamo 20. februara. Februara? Tako je. Tako je. Znači, tolika je tražnja. Velika je potražnja. Kod nas je tronedeljni ciklus. Na svake tri nedelje imamo između 200 i 250 prasadi za tov. Da. Jako je velika potražnja. Ljudi uplaćuju avans i to strogi avans na 25 kilograma predračun. I znači, sada kad vam se javim, ja mogu tek za februar da rezervišem Tako prasad, je, 20. mušku. februar. Tako 20. februar, što znači, 20. februar, to je skoro mart praktično, što znači da je to, pa, situacija je sigurno dobra za vas. A ako se plati sada, se plaća ta cena ili nešto dodatno naplaćuje, tako platim sad u celosti prase. Dobro. Pa recimo platim ga u celosti, neću, a prase će skočiti, isključeno da Ne, bude ostaje skuplja cena. cena koju ste To je cena platili, to je ta, to. dobro, Da li znači cena ja sam... tad skoči u tom momentu ili padne, Dobro, to je ta ako cena. se desi da padne sve jedno, ne doplaćujete ni vi meni ni ja vama, znači Da, samo sam tako je. rezervisao. Šta je sa priplodnim materijalom u nukleosagraru? Šta je sa nazimicama, efiranim? Isto je jako velika potražnja F1 nazimica. Moram samo da pohvalim mere vlade za Da. konkurse što je sad bilo 18.000 dinara po umatičenoj nazimici. Mnogo smo izdali predračuna, nešto imamo slobodno za sada dok ne krenu ti predračuni na prodaju, Pa tako čekajte, ako da... krenu predračuni, koliko ste Pa, da. izdali? Ti je reda veličina stotine. Malo više. Više nego stotine? Tako Pa to je onda, ohoho, znači svako nek je uzeo samo po 10 nazimice i tu već dolazimo, pa vi nemate ni kapaciteta onda, koliko, pa Pa... kad recimo, ali nema veze, ako vam se sad neko javi, kad biste imali nazimicu na prodaju? Imamo između 20. i 30. januara prve slobodne, što ne znači Kog ako reda održava veličina količina, nekih tipa... 50 komada imamo za sada, još ostalo je slobodno. Znači opet to je početkom februara praktično u realnosti na Tako je, nekom ali opet broju. ako država sad bude krenula da daje, na primjer, sledeće nedelje ili druga polovina januara, onda, nažalost, neće biti. Da. Pa dobro, to nije u svakom slučaju loša vest da se ljudi interesuju za svinjarstvo, to je dobro, mada nije dobra vest to da vaša farma nema ni približan kapacitet da može da ispuni te apetite. Nažalost, ni ove druge farme priplodne i nisu nešto velike, mada su dobre, vi imate dobar kvalitetni genetski materijal, ali nemate veliki broj nazimica. Šta je tu je svejedno? Imate, gledaoci imaju vaš broj telefona, neka se jave, neka vide, dakle, za mušku prasa tek od februara, za nazimice u ovom momentu od 1. februara, ali možda za par dana i to će da se svede na opet kraj februara, marta. Recite vi nama drugu stvar, gospodine Jakovljeviću. Ovaj Mistral, to je sredstvo koje svi sad se pitaju kako ga pre nismo koristili, ovi koji ga nisu koristili. Možemo li da kažemo da je Mistral ključan da se dobije maksimalan broj prasadi, da svako prase ostane živo, a sada svako prase ima dobru cenu. Da ne kažemo, malte ne počeći ove škartove da tove, ono što se nekad odbacivalo. Tako je. Mistral. Gledajte ovako, prvenstveno nama je u cilju da zaštitimo svako prase na rođenju. Svako prase više, naravno na kraju izađe kao dobar profit. Da. A na samom prašenju prase uvaljamo u Mistral. Mistral mnogo brže suši prase, prase ne gubi svoju energiju da bi se zagrejalo i bukvalno u 5 minuta prase počinje da sisa. Jako je jednostavno se Toliko se koristi. primećuje. Tako Znači, je, vidi se, nije nešto. jako se primećuje, tako je. Aha. Tako je. I odmah ga tako uvaljate i to je to. Pospete malo ispod krmače ili... Naravno, pre nego što se stavi krmač u boks za prašenje, ide neki 250-300 grama po boksu. Da. I naravno, posle jednom ili dva puta sedmično, zavisi da li ima farmer problem sa vlagom ili ne. Pa dobro, kod vas nemate, vi imate baš ovako dobru farmu. Ali možda ove druge farme, možemo baš da otvorimo da vidimo konzistenciju 5 kila. To je prava stvar što Naravno. ste upakovali i manje. Bilo je samo onaj džak od 25 kila, sad ima 5 kila. To je neka minimalna cena Mistrala, to je smešno koliko zapravo je to mali trošak, a koliko može da pomogne. Da, to je taj prah. Što bi se reklo, neverovatan prah, 7 do 8 mikrona čestice, veoma potpuno bezopasan za prase, za svinju, ili tako ne, Tako je. oštećuje kožu ploda, evo, može da se stavi na sluzu kožu. Naravno. Ja Mistral je napravljen od bonporilonit gline, ekstrakt algi i esencijalnih ulja, tako da je 100% prirodan, može čak i u organskoj proizvodnji da se koristi. Da, čak i u organskoj proizvodnji. To je interesantno. I ovako, može, i to od prvog dana rođenja, odmah Naravno, po od prvog rođenju. dana Jel ga koristite rođenja. kasnije u odgoju prasadi? Tako je, kad radimo za lučenje prasadi, mi mešamo iz različitih bokseva Da. prasad, tu dolazi do nasilja, da kažem, do griže i do tuče. Na samom ubacivanju odgoj stavimo 50 grama po kvadratu i pobacamo po njima. I? Nema griže, nema tuče iz jednog razloga. Mistral, prasad su navikla na sam miris mistrala od samog početka, tačnije od Da, prašenja, on je mislio da kada su u svom misle da su leglu. tako, da su iz istog Sjajno. legla i tu prestaje Da. griža i Ko tuča. je, i ono što je najbolje kod Mistrala, koliko to može se potrošiti po prastom, a to ne može Pa više, gledajte, ali bude krmača 50 jedna grama. godišnja se prasi neke dva, ajde da kažem, 2,2 Pa puta. dobro, Sa da svim uvaljate prasadima jedan. do 25 kila ide nekih 8 do 10 kila mistrala.
Mislim, to je za cijelu godinu? Bagatela. To čekajte, za cijelu godinu to podračno? Tako, oko 1000 dinara izađe, 1200 dinara. Za pasne, to godinu. Neka jedno prase spasi, a da ne kažemo prijezi tako dalje, pa vi ste ga već isplatili, tako, tako reći. Znači, bukvalno po jednom prašenju košta 1000 dinara. Da. To je. Ja, vama hvala na ovim informacijama. Mi idemo na vrlo kratke ovako informacije vezano za neke sajtove, a poslije toga dajemo igra nagradna, anketa. Najnovije vesti iz sveta poljoprivrede možete pronaći na portalu www.boljazemlja.com. Evo, dragi prijatelji, kao što smo obećali malo pre, naravno dajemo 25 kg Mistrala prvome koji odgovori tačno na anketno pitanje. A da kažemo da su distributeri za Mistrala Crna Gora, Žitomarketi Nikšić, za BiH Agrogrup Brčko, za Srbiju Veletrgovina Tete, Agrimatko, Jabuka Farmers i Ignjatović. Info anketa Mistral, to je broj telefona koji vidite ovdje, 063-3738-30. A pitanje na koje biste trebali da date odgovor je da navedete makar tri vrste životinjske stoke gdje se Mistral koristi. Malo pre smo o tome razgovarali, dakle sigurno znate makar tri vrste životinja gdje on može da se upotrebljava, ali samo u stočarstvu, ne kod kućnih ljubimaca. Ma, tehnički bi možda mogli da kažete kućne ljubimce, ali za to nije registrovan. Niti naravno u nekom drugom odgoju životinja ili u akvakulturi. Dakle, zovite 25 kg koje je prvi odgovorio, to tako brzo ide da znate, možda već i gotovo. Tako da, ali probajte u svakom slučaju. A poštovani gledalci, mi sad imamo jednu neverovatnu temu. Bila nam je čast da upoznamo divne odgivače ovaca iz Sjenice. Sjenička pramenka, ti momci tamo, ti sjajni ljudi, ovčari. Ovčari koji se bave ovčarstvom milenijumima, bukvalno tamo u Sjenici, oni su tu sjeničku pramenku i napravili. I ta autohtona domaća naša ovca se saširi po Srbiji, ide to i dalje od Srbije, ali ta ovca ima šta da ponudi. Međutim, i pramenka se menja, isto kao i klima. Kako se menja, kako izgleda pravi uzgoj pramenke na visoravni, gdje temperature padaju i na 40 minus stepeni Celzijusa, a leti plus 40 stepeni Celzijusa, e to ćemo vidjeti jer idemo u centar što se tiče sjeničke pramenke, a to naravno nije sigurno ni Tutin, ni Novi Pazar, nego Sjenica. Sjeničko-Pešterska visoravan, izgled ovih brežuljaka okupanih čudesnim decembarskim suncem na nezapamćenih 15 stepeni Celzijusa zna da zavara. Ipak ovo su krajevi između 1000 i 1200 metra nadmorske visine, krajevi surovih i oštrih zima. I tu su ljudi neverovatnog velikog srca, gostoprimljivi, sjajni domaćini, naučili da žive sa prirodom i da se u tom okruženju bore i prilagode. A i tu je u tim nepoljnim uslovima kratke vegetacije gdje uspevaju samo planinske žitarice, helda, ređe pšenica, kukuruzne uspeve.